kako smo sami. Pogledaj kako nas nemam, samo gradom lutamo. A pogled prošlosti nas vreba i kojim putem sad da krenem. A da ga završim i kojim licem da se smejem, a da nikoga ne povredim. To je bilo Svojim očima pesma, a sada ćemo vaciramo jednu koja se zove Gde je kraj. Pokušavam da letim, ali stalno padam. Pokušavam da svetlim, ali gasim se sada. I reci mi da znam gde je ovde kraj, možda sad. I reci mi da znam gde je ovde kraj. Lepo, moj vaš gost, poštovani gledalci, Luka Jovanović, Final Band, grupa iz Pančeva. Dobro jutro, da. Luka. Dobro jutro, Branko. Jeste dobro? Jes. Putovali? Da. Jesi pevušio usput? Pa nisam, pošto sam malo prehlađen i onda ne mogu da, da pevušim kada ne treba. Tako da se čuvam. Ovo su autorske pesme, da, tako? Da, su autorske pesme, da. Koliko ima pesama? Pa, trenutno ih ima 9 gotovih. I treba da se urade još 2 pre nego što bi se album konačno završio, ali za sada je 9 sigurno gotovih pesma. Tebi je 19 godina. Jeste, da. Muzička karijera je tek pred tobom. Nadam se da jeste. Hoćemo da pozdravimo i da nabrojimo ostale članove benda. Da, naravno, sa mnom prvo ću da najavim, to jest da predstavim kreatora isto benda koji sam napravio bend, to je Andri Duš, on je bas gitaru svira i daje back vokale. Onda na bubnjevima imamo Nikolu Radića. Na drugoj gitari je sa sada najnoviji član Miloš Milivojević. I od skoro imamo i fagot u bendu, to je jedan dugački instrument koji svira Andrejev stariji brat Alen Duša. Jesi ti najstariji u bendu? Ja nisam najstariji, od skoro nisam najstariji, bio sam jedno vreme, ali sada me gitarista i fagotista malo šišaju za koji mesec, ali nije. Malo je neobično da se sviraju samo autorske pesme. Kako prolazite? Nešto kasnije ćemo pogledati spot, osvojili ste prvu nagradu. Da, to je na Music Testu u Beogradu bilo 2014. godine. Pa, znate kako, mi radimo dosta i kavera na svirkama, kada su to neki festivalski koncerti ili neke klubske svirke gde morate ipak da odsvirate neku pesmu koju će ljudi odmah prepoznati. Ali, dosta je teško, naravno, raditi sam autorski rad, jer uvek ljudi idu s nekim predrasudama, znate kako je to. Ko piše pesme, tekstove? Pa ja pišem tekstove, ali pesme pišemo zajedno, to se na probi uglavnom dešava. Neko dođe sa idejom i onda se ukomponujemo zajedno. Bend postoji od 2011. godine? Da, od kraja 2011. godine. Kada smo, to jest mi računamo početak rada benda kada smo doneli konačnu ideju da će se bend zvati Final. A gde nastupate? Jel možemo nešto da najavimo? Pa trenutno iskreno ne mogu ništa da najavim. Svirali smo pre 2 dana na Kosmo i na festivalu nekom, za primaj što je bio.
Ali sada imali neke svirke su se otkazale zbog nekih okolnosti, tako da nećemo moći sada nešto da najavimo, ali sviramo svuda, po Beogradu sviramo dosta, po Pančevu, u okolini uglavnom, tako da kogod želi da nas čuje može da ode na našu Facebook stranicu, pa da nas nađe, mi tamo sve objavljujemo. Jel može nešto i da se zaradi? Pa sada da se ne zaradi. Ne nešto pretjerano, ali da, nešto malo može, naravno. Za piće malo. Pa dobro, za piće glopu uglavnom svuda gde sviramo imamo, to nam nije za sada problem, ali da se nešto zaradi neko zbiljnije, para ne može još uvek, zato što mislim da prvo mi se fokusiramo na tom autorskom radu i onda kad se fokusirate na tom autorskom radu, ni klubovi vas neće uzimati kao cover bendove da im svirate za neku lovu, jer imaju interesu da se sviraju uglavnom pesme koje se... A zašto se onda ste se odredili tim putem? Možda pa zato što nas to, tako da kažem, vozi. I malo više i zaradili i možda i bolje napredovali? Pa ne znam da bi bolje napredovali da sviramo tuđe pesme, mislim da bi stajali u mestu tada. Meni je prvobitan cilj da ljudima koji žele da nas čuju pokažem ono što ja mislim i što nas petorica koji smo na stage-u osjećamo u tom trenutku. Mislim da to u redu je naravno svirati nečiju pesmu, čisto da se eto malo, to glavno bendovi rade u početku, da bi videli kako njima ide. Redko koji baš bend krenuo odmah od početka da se bavi autorskim radom, što je super takođe. E se nadate objavljivanju CD-a ili već i to je sve skupo? Da, ali to smo sada, eto, baš vraćamo se onu priču da smo pobedili na ovom music testu u Beogradu. Dobili smo da snimimo 9 pesama studijskih i jedan spot. I to je super stvar zato što dosta ćemo tu paru uštediti, naravno. Mislim, to je danas stvarno jako... Znači, prvo mesto i možete da snimite nešto. Da, 9 pesama smo dobili da snimimo i jedan spot od jedne od tih 9 pesama i taj spot će uskoro izaći. To treba sad da se uradi, tako da možete to očekivati uskoro. Lepo, bravo. Hoćemo da čujemo još nešto? Možemo. Uživo. Naravno. Šta ćemo čuti? Evo, čućemo još 2 pesme. To je jedna se zove Putem svojih rana, a druga se zove Pod ugom. To ste isto sami napisali. Da, ovo je sve, da. Ovo su isto takođe autorske pesme koje će se naći na albumu. Evo, prvo ćemo čuti Putem svojih rana. Sada pesma Pod ugom. Za ovu pesmu inače ćemo snimiti spot. I to je prva pesma koju smo i fagot ubacili, tako da smo tu malo eksperimentisali. Mi znamo da pričamo,
mi znamo da gledamo. Misliš dosta sivo, pogledaj malo u sebe, živi malo živo. Mi možemo spasiti te, hodamo, gledamo. Tražimo, tražimo, tražimo. Mi smo ljudi pod dugom. Mi možemo sve. Hvala Luka što si bio gost jutarnjeg programa, pozdrav i ostale članove benda. Hvala vam. Što si došao iz Pančeva, svaka ti čast, ispoštovao si nas.